Dragana Mirković je pravo iz zagrljaja čuvenog Zverke stigla u zagrljaj ovih devojčica. Ovi trgovi u stvari mi toliko znači, toliko su mi dragi, zato što mogu da vidim ispred sebe bukvalno publiku od 7 do 77, mada ih imaju od 3 godine i ono, mamama i tatama ovako na ramenima, fenomenalno. To mnogo volim i to me podsjeća na one moje velike turneje koje sam imala. Život svoj. Njena skromnost je definitivno ono čime i dokazuje zbog čega je toliko uspešna i prava zvezda na estradnom nebu. Pa znate šta, ima mnogo ljudi sa kojima se ja družim koji su iz Hollywooda, ali ne objavim uvek fotografiju jer nekad mi bude to tako malo i neprijatno. Posebno je uzbuđena jer do sada nikada nije pevala na ovom mestu. Jako mi je drago što sam ovde prvi put, ja sam u Valjevu bila jako često i imala velike koncerte, ali ovo je nešto drugo ovakav jedan događaj ima neku drugu težinu i volim, stvarno volim što sam večeras ovde. Kažu da je Dragana jača i od kiše i od hladnoće. I to zaista jeste tako. O da. Rekli su i čak su mi u prvom trenutku zabranili da izađem, zato što je kao to opasno zbog struje i to stoji, grmelo je strašno i sevalo i sve to. Međutim, ja kad sam videla ljude da stoje na kiši, ja sam rekla, znate šta, ja ću izaći, bar da ih pozdravim, molim vas, to mi dozvolite. A ja sam znala, ja kad budem izašla, onda nema vraćanja. Tako da, malo sam ih prevarila, priznajem. Možda sam malo bila i ono ludo hrabra što sam izašla. Njenu decu gotovo da nigde nismo viđali, a sada je malo drugačija situacija. Samo na Instagramu, to moram da napomenem. Da, otvorili su svoje profile, pitali su me šta da rade, jer prosto, kao, ja sam ih pitala zbog čega uopšte imaju potrebu da otvore. Rekli su, pa to je jedna vrsta slobode kod nas mladih ljudi. Znači, otvoren Instagram, da ne moraju da se kriju i tako. Ja sam rekla, ako je to vaša želja, naravno, apsolutno nemam ništa protiv, ali rekao, zaboravite privatnost posle toga. Na vreme im je ukazala na moguće posledice. Gde su oni bili iznenađeni i kao, zašto? Pa kao, mi nismo poznati, zašto bi mi nekome bili interesantni? Ja sam rekla, grešite, ali nema problema. Mislim, ne da greše što otvaraju, nego grešite što mislite da niste interesantni. I kao što sam i rekla, preko noći su postali ono svud u medijima, tako da to na neki način se i pokazuje ono što sam rekla. Ja da sam žela da napravim od svoje dece poznate osobe, ja sam to mogla preko noći. Čak je i Zverka pohvalio njenog sina. On je davao tako divne komplimente i pitao me, zašto Marko nije glumac sa ovakvom facom? Kao, znači, ja sam sva bila ono preponosna. A ko bi bio ponosniji od majke?